Lazare, čestitam. Hvala. Prvo, malo ću se našalim, ali Kate i njemu slični treba dođu da te pite kako šutiraju penale. Tako se šutiraju penale. Evo, to ti kažem i čestitam zbog toga. Teška utakmica, dobar protivnik. U drugom poluvremenu ste ih savladali, ali sve ukupno, Boki, ali sve ukupno ste se nosili sve vreme. Pa da, kao što ste rekli, težak protivnik. Naravno, i pozicija na tabeli pokazuje to, su jedna odlična ekipa. Jeste da smo bili bolji u drugom poluvremenu, ali u prvom poluvremenu je bila baš žestoka borba. Pali su sredini, onda kad ste vi počeli dajete golove. Da, tu posle penala već zadnji minut prvog poluvremena. I malo je psiha uticala na ishod u drugom poluvremenu, ali... Kako se snalaziš? Kakva ste ekipa? Jer sve ide dobro, saradnja, igra... Naravno, fenomenalna i atmosfera u ekipi. Imate dobre igrače, možete da igrate fudbal. To je jako bitno. Vidi se da hoćete da igrate fudbal, što je bitno za ovu ligu. Tu se razlikujete u odnosu na druge. Naravno, i ovi hoće da igraju fudbal. Naravno, zato i jurimo Srpsku ligu. Tako je. Ako Bog da upadnemo, jer nadam se da zaslužemo to, ako ništa drugo. Evo ti ruka za penal. Hvala.